Zaista bih želala da pozdravim našeg uvaženog gosta, ministra za evropske i evroatlantske integracije Gruzije, gospodina Viktora Dolidza, koji je evo prvi put i u zvaničnoj poseti Srbiji. I naravno, pored svih poruka važnih koje smo imali u vezi naših bilateralnih odnosa i mogućnosti da ih unapredimo, jer Gruzija i Srbija imaju puno zajedničkih, ja bih rekla, i tema i sličnosti i dva naroda, i ima dosta tema o kojima možemo na zajednički način da razmišljamo i da sarađujemo u budućnosti. Ipak smo akcenat stavili ovog puta na razmenu iskustava u procesu evropskih integracija. Srbija kao jedan od zaista najozbiljnijih kandidata za članstvo u Evropskoj uniji već ima dosta, imamo zaista dosta i tehničkog i političkog i znanja i iskustva koje sam zaista sa zadovoljstvom i u dobroj nameri podelila sa mojim kolegom iz Gruzije. S obzirom da je Gruzija zemlja koja u sklopu susedske politike Evropske unije i takozvanog istočnog partnerstva je zaista prepoznata kao zemlja koja je jedna od zaista vodećih, a rekla bih i vodeća zemlja u tom procesu. Gruzija ima sporazum o pridruživanju koji je potpisala sa Evropskom unijom i u tom smislu su zaista, i moj kolega ministar Dolidze izrazio zaista zainteresovanost za prenos iskustava i znanja koje je Srbija u dosadašnjem procesu stekla. To je veliko zaista i priznanje i za nas dosadašnji rad, jer verujte, i mi smo u procesu evropskih integracija učili od drugih, još uvek učimo, bili smo veoma pragmatični, nismo birali, dakle, iz koje će zemlje eksperti dolaziti, već smo zaista se trudili da najbolje iskustva svih koji su bili u procesu prenesemo našoj administraciji, našoj državi, i sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo danas mi zemlja koja može svoje znanje i tehničko znanje, ali i političko iskustvo da prenese drugima, a mislimo da je Gruzija zaista jedna od zemalja koja ima jednu ozbiljnu politiku evropskih integracija u okviru istočnog partnerstva i politike susedstva Evropske unije.